u polju, narasla je troja, mišu do kolena, zabi do ramena. Žiko, dokle ću ja ovo da držim? Dok ne naučiš zanat. To mi je neki zanat. Ko da ja ne bi umeo da mackam taj plafon. Ti? Ja. Pa ajde mi. Ajde, tako. Ajde, stavi u džep. Samo plafon. Jeli bre, se ovdje ostavlja koliko? Pa to ti je za ovo. Ajde se, pači. Ajde, molim. Diži to koliko. Opa! Gledaj. Ajde sad. Ajde. Narasla je proja, žabi do ramena. Mišu do kolena. Žabi do ramena. Ja stižem. Ja, prijatelju, vrati mene na probitan položaj, Bog. Ja, pleći. Tako da dobro je. Još šta ovo ti, prijatelju? Pa ti kaže da znaš šta je za nas. Jo, Bog. Alo? Da ste vi Prio. Kako napreduje posao? Odlično Prio, baš sad imamo pauzu. A šta radi Milan? Eto ga, baš sad ladi jaja u lobabovu. Dobro, nek vam je prijatno. Samo nemojte da se napijete. Ne brini Prio, nećemo. Jo.